Panika u ostavi. Dolazi užasan hladni talas. Svim pticama se preporučuje da odmah odu na jug. Upravo je. Najbolje je da odmah odemo na jug. Tako je. Dolazi zima. Dolazi zima. O, kakav divan dan za plivanje. Ej, Čale, kuda će svi? Idemo na jug. Kažu da dolazi užasna mećava. Ej, to su gluposti. Umrećeš od hladnoće ako ostaneš. Ej, ne brinite za mene, imam mnogo hrane. A sada idem na plivanje. Ali ovdje voda tvrda. Sljedećeg dana 30 stepeni ispod nule. Samo duvaj, baš me briga. Imam ja gomilu hrane. Duvaj, duvaj. Ej, vraćaj moju hranu. Posle 2 nedelje smrt od gladi bulji peri u lice. Posle mjesec dana u selo dolazi sirota, gladna, mala cica maca. Ja sam ta gladna, mala cica maca. Toliko sam gladan da bih mogao da pojedem detlića. Da, to je to. Izvini, drugar, neko je na vratima. Uđi, stigao si na vreme za ručak. Jeli? A šta imaš za ručak? Imam mačora, hoću reći soma. Jeli? Daj mi svoj Znate šta? Mislim da je to pile pokušalo da me udavi. Sigurno ti je mnogo hladno. Ne, nije mi hladno. Jeste, stani kod vatre da se ugreješ. O, bit će gozbe.
promašio si me. Pile moje, sad ću da te smažem. Los, meso. To je bilo odlično. Ali znaš šta? Ja sam još gladan. Jeli? I ja sam.